I dobrodošli nazad, gledate emisiju Danas. Za sve vas koji ste se priključili, u nastavku pričamo o sumnjivom licu Nušićeva predstava pre skoro 100 godina, prvi put odigrana u Beogradu, i sada će u Domu kulture u Prokuplju njihovo amatersko pozorište Hranislav Dragutinović na daske izbaciti baš ovu predstavu. Tim povodom sa mnom u studiju Milan Ilić Trša, reditelj. Dobar dan. Mogu Tršo da kažem? Mogu Tršo, dobar dan. Hvala. Dobrodošli. Tu je i Lucija Lekićević, glumica, inače Marica glumi, je li da? Tako je, da. Marija Okičić, Anđa. Dobar dan, Marija. Hvala na pozivu. Dobro mi došle. I Predrag Slavković, vede direktora Doma kulture u Prokuplju. I biće u predstavu. A jel? Vi ste ovdje kao glumac ili kao direktor? Pa jedno i drugo. Aha, dobro. Nije dobro ovo da imate direktora u postavci ili je dobro? Ne, za sad podvlačimo se dobro. Ili je dobro, dobro. Sumnjivo lice. Da. Aha, evo za 3 dana, 15. u četvrtak, za 2 dana zapravo. Da, za 2 dana, da. Premijera. Jeste nervozni? Ne. To znači da ste savršeni? Pa, trudit ćemo se da budemo što savršeniji. Dosta je bilo muka i problema, pa sad se polako to ravna i dolazimo... Pa to mora tako kada se postavlja... Pa ne znam kako će biti 5 minuta pred samu premijeru, ali za sad je sve okej. Biće još bolje, verujte. Ja sam ubeđena u to da vam kažem da iz Niša se spremaju da dođu da vas gledaju, tako da ovde mi smo svima razglasili da je sumnjivo lice. Da. I jedva čekamo. Lucija? Dobar dan. Dobar dan. Marica, kako je? Dobro je, dobro. Jel da, spremna Marica? Pa spremna. Nadam se, vidjet ćemo kako će biti na premijeru. Je li bilo teško da se spremi? Pa, mogu da kažem da jeste, ali nije nešto preterano. Zašto? Pa zato što prvo što sam imala priliku da radim sa dobrom ekipom, pa smo svi zajedno dobro ušli u svoje likove i zato stvarno nismo imali probleme da savladamo to nekako. Dobro, kako je tvoja Marica? Kako je Lucina, Marica? Znamo kako je Nušićeva, kako je Lucina? Pa... Malo razmažena. Dobro. Normalno, kao i kod Nušića, ali, eto, ne znam, sve kako treba da bude. Onako kako treba da bude. Onako kako treba da bude, da. Dobro. Marija, vi ste onako spremni, ušli u ulogu? Pa da. Pa kao što je i Lucija rekla, ovo je jedna fenomenalna ekipa. I za ovih 2 meseca koliko smo radili, bilo je zadovoljstvo pre svega raditi sa ovakvim ljudima koje imaju puno iskustva u ovom poslu, tim je i jača ljubav prema pozorištu, zato što je ovo bilo fenomenalno druženje. Naravno, tek ćemo se družiti i stvarno jedva čekamo premijeru, jedva čekamo četvrtak. Aha, dobro. Direktore? Pa, malo pre... Imao protekciju malo? Imao sam uvijek. Dobro. Malo pre pomenuli smo muke, pre svega, naravno, o tekstu ne treba pričati, samom komadu. Nas je dosta, to je nekih 13 glumaca, koliko mi se čini, je li tako? Tu su ti problemi u smislu, pošto su to sve amateri, pa sve to treba uklopiti, svako ima neke svoje privatne obaveze, pa je zato tu dolazilo često do nekih problema u tom smislu da ljudi... Jedno veče ne dođe na probu jedan glumac, sledeće veče druga, ali 2,5 meseca već radimo na komadu i to smo već doveli do nekog savršenstva što se nas tiče, pa ćemo da vidimo u četvrtak. I sad mene interesuje sumnjivo lice, ja mislim da je svako od nas i gledao i čitao, je li to teret više za vas kao reditelja? Ili prosto ste bili nekako opušteni s obzirom na to da je već toliko pozorište igralo i nekako je poznato svima. Sad to treba da se na drugi način prikaže, pa je malo to komplikovanije ili kako? Ajde, to mene sad jako interesuje. Upravo ću da kažem, jedan naš glumac mladi koji je došao i počeo je da mi priča neke situacije koje je gledao negde na nekoj... Ili je to bila pozorišna predstava ili je to bila dramska produkcija RTS-a. Ja sam ga molio da ne gleda to jer me opterećuje nečim što ja nisam gledao. Gledao sam neke fragmente, ali pravu dramu sam gledao pre 40 godina. Kada sam bio ja nekako mlad... Pa nije izazov. Čitate tekst i pokušavate da budete originalni.
pokušavate. Naravno, uvek se to nešto izmakne, pa se uhvati neki šablon ili tako to, ali trudio sam se svom silom da svima u ekipi kažem da moramo da oponašamo Nušića, moramo da se borimo za sumnjivo lice, ali da ga radimo onako kako ja to kažem. I sami će reći da sam u nekim trenucima čak i bio strog. Zato što sam baš hteo da makar malo zamirišemo na taj toplički, čak sam i to uveo da deo glumaca govori književnim jezikom, a deo glumaca, da bi bili originalni, govori u lokalnom dijalektu. Jel da? Da, da, tako da i tu smo bili nešto u toj nekoj igri, barem za nijansu odvojeni od svih ranijih produkcija koje su se bavile Nušićem i sumnjivim licima. To mi je jako zanimljivo. Ko igra na dijalektu? Pa, niže klase, niže klase, to je, najde ti, Peco, kako beše, ne mogu sad da se Milisav, Josa, onda Pandur, Pa ja znam za Milisava i Josu, ostali se ne ističu toliko, ali njih dvojica su baš... Njih dvojica su baš... E, Tasa. I Tasa, praktikant, ili da? Naš Tasa i vaš Tasa. I naš Tasa, dobro, dobro. Evo da kažem sad gledocima, naš Nemanja glumi baš ovoga Tasu. Da. O kome pričamo. Što naravno njemu nije bio problem. Kaže, ja ću po Naški dole i Žitoređe i kaže, to će sve da se uklopi kada bude. Aha, dobro. I uklopio se. Da, naravno. Tasa i Žitoređe se uklopio savršeno u Nušiću. Izvanredno. Ono što sam ja tražio od njega. Jel da? E, dobro. Koliko, Lucija, koliko dugo se ti već si u pozorištu? Ja sam u pozorištu već 4 godine i ovo mi je prvi put da glumim sa starijim amaterima, tako da mi je stvarno drago što sam imala priliku da radim sa Čika Pjetom, sa Detamarijom, sa celom ekipom, zato što je to neko novo iskustvo, novi ljudi, nova ekipa i onda mi je stvarno bilo jako drago što sam imala priliku da budem deo te ekipe. Dobro, su te mazili dovoljno da budeš baš autentično razmažena ili ne? Pa, može da si. Naravno. Reditelj klima glavom, baš je bilo, jel da? Pa bilo je, mislim, u granici normala, da kažem. Znači imalo je granice između svega. Tako da... Sve je bilo u redu. Sve je bilo u redu. Aha. Vaše iskustvo? Moje iskustvo pozorišta, da, nekih 5 godina. 5 godina. Da, ali eto, imala sam prvi put prilike da radim sa gospodinom Tršom i veliko mi je zadovoljstvo i on to, kako on kaže, bilo je, eto, kritika dosta, međutim, jedna velika odgovornost sa njegove strane i ono što je svima nama drago i zapravo zbog čega smo, zbog čega mi više volimo pozorište i rad sa gospodinom Tršom je zbog toga što on veruje u nas. Kao što je rekao na jednom od posljednjih proba, on jako veruje u nas. Jel da? A to strogoće i to? Pa to je deo odgovornosti. To su momenti samo. Aha, nije uvek, jel? Nego to mora tako. I on je ušao u ulogu, to ću da kažem. Tam mora da postoji neka sloboda. Dobro. Predrže i direktor, i glumac, i... Pa, borim se nekako. Volim, naravno, pozorište. I trudim se, ja sam od 2012. u Domu kulture i nije mi ovo prva predstava koju sam igrao, tako da mi je zaista zadovoljstvo što uglavnom poznajem sve te ljude koji dolaze tu i volim jednostavno pozorište, volim da učestvujem u pripremi predstave, volim da i glumim i eto, mislim, neko bi rekao, nema lepši posao od toga. Ili da, ja nisam probala, ja ne bih ni mogla, čini mi se da nisam ja nešto u tom smislu. Trša, ipak su ovo amateri, ili tako? Da. Aha, je li bilo teško onako ubaciti ih u ulogu? Pa, ali stvarno nije. Stvarno nije bilo teško ubaciti jer već su oni talentovani. Nije to, recimo, nekog kao na Turčika pa krećeš iz početka, nego su svi bili na nekom pragu ili su prešli prag kao glumci i nije bilo teško uvući ih u ulogu. Samo je bilo na trenutke ono što ja želim da iskažem, da to oni pokažu na taj način. Ali sama gluma je bila izvanredna od njih.
skoro nije bilo ni jednog... Dobro, nije samo gluma, nego to i kretanje na sceni. Tako je, tako je. Dobro, taj mizansen uglavnom ja dovodim. Dovodim taj mizansen. Naravno, prihvatao sam i same glumce gde im odgovara da se u trenutku nađu, ali je uglavnom to bilo kod nas sve u nekom balansu izvanrednog domišljatog i dobrog, dobre saradnje u stvari između glumca i reditelja, u ovom slučaju mene. Dobro, a scenografija, a kostimi, je li to sad bio problem što je, s obzirom na to da je to amatersko pozorište, da pretpostavljam da nemate neki fundus preveliki, je li bilo sad to komplikovano da se... Pa sad ispašće tako izgleda. Hvalite se, nema veze, ja volim da se hvalite. Da se hvalim, ja sam u suštini scenograf, nisam reditelj. Aha, dobro. Tako da je to meni najmanji problem bio da scenografiju dovedem do nekog termina izvođenja. Nažalost, pozorište naše je bogato tradicijom, ali mi i uglavnom nemamo ni prostora za funduse. Uradio sam preko 50 i nešto scenografija, sve je to nažalost propalo. Uglavnom radimo svaku scenografiju novu. Ali sreća te, imam mene. I nama je sreća. Što imate njega, tako, dobro, sreća. Tako da nije problem scenografija. Naravno, direktor zna kako to kupiti. Ja sam više tu da želim. To mi je mudro što imate njegove ekipe, da vam kažem. Naravno, i direktorka koja je sada u jednom blaženom stanju, a Pece zamenjuje, isto je, ona je baš i profesionalni glumac i tako da razume isto sve te probleme. Sa te strane smo za sad mirni da nas svi razumeju, govorimo o rukovodstvima, da ono što želimo i ispunimo. Tako da, meni je zadovoljstvo bilo da radim sa ovom ekipom. Sa nekima sam i prvi put, sa Pecom smo se već sarađivali i kao glumci, i kao scenograf, i on kao direktor. A i vi uskočite kao glumac, jel? Pa ja tako, kako bih rekao to ono čuveno, Sergij Trifunović kada je glumio u nekom filmu u Hollywoodu, ako trepneš, nećeš me vidjeti. Dobro. Šalim se, glumio sam u 4-5 predstavice, male neke ulogice. Jednom sam morao čak i da upadnem iza kulisa. Da. Nisu mogli da nađu pijanicu, pa nađuše mene u kafani. A da sam i režirao tu predstavu i scenografiju pravio, pa sam morao čak i da glumim. Za razliku od ove situacije koja je bila na ivici, da sam morao i da glumim, da nismo našli Nemanju, našeg Nemanju. Našeg, dobro. Morao sam Tasu da glumim. Ali imali smo neki problem. Pa dobro, meni naš Nemanja baš i liči na Tasu, da vam kažem. Idealno ste vi to. Da, samo da je malo po mentalitetu izgleda da je okej. Samo trebao da bude stariji po mentalitetu kao ja. Dobro, i sad odakle ideje da se uopšte igra sumnjivo lice? To uopšte nije naivna predstava, bez obzira što smo svi puta, toliko puta gledali, ipak uopšte nije naivna. Pa, lično mislim da, pošto se dugo u Prokuplju nije igrao Nušić, inače, da je bilo krajnje vreme da se pojavi. Međutim, splet okolnosti je doveo do sumnjivog lica. Ja sam trebao da radim od Pigmaliona, od Oskara Vajlda. Planirao sam skoro celog leta da radim tu predstavu. Međutim, u zadnjem trenutku je glumica koja je trebala da glumi glavnu ulogu, je odustala zbog nekih svojih ličnih problema i onda Peca je naravno podržao, pa ajde da što pre nešto uradimo, a šta ćemo, Nušić nam je uvek u srcu svima nama. A ja inače sam još uvijek sklon da radim samo komedije. Više volim taj termin retoričke komedije, a Nušić je tu originalan, uvek prati sva doba, i politička, i svaka, ali na kraju krajeva meni nije bila izvor politička varijanta, nego jednostavno komedija da za široke mase koje, evo, i same dokaze i prodate već unapred, rasprodate sve. Bravo, bravo. Tekst je uradio svoje i jednostavno sam želao
da narod iskomunicira, odnosno glumci sa narodom i narod interakciju sa glumcima. Dakle, meni je ja i često i kad iz Niškog narodnog dođe ovdje i pitam, dobro, a šta je sa onim klasicima koje, ja mislim da nekako treba da ih ima stalno. I ja sam za to. Ili da, i meni to nekako tako deluje, u redu je sve i da se nove predstave mora da se postavljaju, ali mislim da malo zaboravljamo te klasike, a treba nekako i ove generacije koje nisu uspjele te gledaju. Pa da, makar jednom u dve, tri godine bi trebalo Nušić, Sremac, Stanković i tako to, da ne zaboravimo ipak korene naše, i ja sam za neku moderniju varijantu, ali ipak dosta mimo našeg dobrog i lepog da bi morali da se oslanjamo na drugi. Da, vi kako ste reagovali kad ste čuli sumnjivo lice da se radi? Sjajno, upravo iz ovih svih razloga koje ste napomenuli. Aha, i vi to isto mislite. Tako je, potpuno se slažemo sa tim. I uživali smo dok smo radili. Ili jeste. Dobro, i sad mene, Marija i Lucija, interesuje koliko zapravo možete sebe da utkate vi u te uloge koje ste... Ili ima nešto malo, pronađete deli sebe pa ga malo protnete kroz... Ja mislim da to u svakom zadatku tako. Da, naravno da je ovo bio jedan izazov, da tako kažem, verovatno i za Luciju kao i za mene. I nekako smo se svi dobro snašli. Baš zato što je sve vreme bila dobra energija između nas. Eto, imati pored sebe i VD-a i glumca, to se nije osetilo uopšte. Naravno, postoji hijerarhija, postoji poštovanje i tako dalje. To ne važi kad se spremio predstavlja. Tako je, ali to je mnogo velika, mnogo dobra energija i mnogo dobro druženje bilo, tako da nam je svima to olakšalo. I to njihovo iskustvo i tako. Jedva čekamo premijeru. Jel da, jedva čekati, nema treme. Pa nema toliko trema, mislim. Ima ono odgovorno trema inače. Pa ono odgovorno za ovo. Kad nešto spremate duže vreme, onda jedno čekate da dođe moment da pokažete šta ste spremili. Dobro, ali neko ima prilike da vidi predstavu čitavu? Nekoga ste pozvali da vidite, ali to ima onako test da vidimo kako će da... Pa imat ćemo publiku na generalnoj probi, ili tako? Već sutra. Pa moram nečim i da se, u stvari da se pohvalimo nečim. Naravno. Skoro univerzalno. Tu su i moji saradnici. Mi za dva meseca otprilike spremanja nikada nismo bili kompletni. Možete da zamislite u kom sam ja... Strašno. Hoćete za premijeru biti kompletni? On je inače crn čovjek. Ima divnu crnu kosu, ali sad... Pobelo sam naglo. Dobro. Tako da je to čak i fenomen. Kada smo, naravno, ubacivali su se, glumili su druge, Mara je tu, naravno, od ove postavke tu najviše upadala i kaže, treba da kažeš nešto. Pa ne mogu da kažem tebi zato što tu drugu... Glumim ja. Neko drugi glumi. Neki drugi, dobro. I više puta sam dolazio u situaciju da sam zbunjen. Nemam pojma, čak ni onima koji su na sceni više ne zna šta treba da kaže. Baš zbog toga što nikada nisam mogao da skupim sa opravdanjem, nije to bilo ono... Onda vi niste toliko pravi da vam kažem. Nećete da pustite, Nemanja kaže ima Radio Vesti. Da. Previše Radio Vesti, previše. Dobro. Tako da mislim da smo barem po nečemu originalni, da je to ekipa radila sve i svašta. Naš i najmanje zaposlen glumac zna ceo tekst, malo pre smo pričali. Zato što je upadao u kukavac. I čovjek je naučio kompletno tekst. I sad može da onako najizusti, ili da, celo sumnjivo lice. Ja ne znam kakva je situacija u Prokuplju, nažalost zaista nisam gledala, ali doći ću. Znam da u Nišu jako vole naš amatersko pozorište Studentskog kulturnog centra. Pa, mogu da kažem da je sad ima velika zainteresovanost za ovu predstavu i za prethodne, zato što je to posljednjih par godina stvarno više radimo na ovome, na glumi i na svemu. I onda je to ljude stvarno počelo da ih interesuje, da vode svoju decu, svoje škole, dovode da gledaju, imamo razne goste. I onda je to stvarno u posljednje vreme živnulo, da kažem, ne znam, stvarno je. Tako da ovo sada za sumnjivo lice, to karte su se prodale sve već
prvi dan možda kad smo izdali sve. Tako da je to stvarno velika zainteresovanost, nadam se da će tako i da se nastavi, stvarno je dobro. Ja verujem da hoćemo, ljudi vole pozorište. Vole, da. Zaista. Peco, evo u vas gledam, ljudi vole pozorište. Vole pozorište, pa evo, mi smo sad imali jedan festival komedije koji je bio od 1. do 4. decembra, gde smo imali tri beogradske predstave i jednu nišku. Niška je bila The Party, ne znam da li neko, da li ste gledali možda. Tako da... Niškog narodnog ili SKT? Sad ja ne znam. Ja mislim da je narodno. Narodno, narodno, mislim dobro. Da je narodno, da. Tako da smo također za nekih 5-6 dana prodali 4 predstave koje su išle za redom, 4 dana od 1. do 4. decembra i prosto ljudi su bili oduševljeni, željni su pozorišta i to se vidi. Rađena je anketa nakon svake pozorišne predstave gde ljudi kažu mi ovo hoćemo što češće i mi sad moramo, na nama je taj zadatak da mi kao mačarsko pozorište nastavimo da radimo. Evo sad radimo ovu predstavu za ovu godinu, ćemo ispuniti tu kvotu. Naravno, za sledeću godinu ćemo planirati opet dve večernje premijere, pa ćemo da zapremo... Isto sumnjivog lica? Ili... Ne, aha, premijere, ćemo... dobro. Sumnjivo lice će imati svoj život. Nadam se, mi imamo u planu i da radimo i za škole, pošto je to lektira, da svi ove đaci naših škola dođu da pogledaju predstavu i opet je lakše da kad odgledaju predstavu, kasnije kad imaju lektiru, da to bolje skapiraju, da vide to. Mislim, to nam je neki plan. Pa ne, i važno je nekako. I naravno još radit ćemo nekako. Da decu vodimo u pozorište. Ja kad sam bila đak, mi smo stalno išli, ja ne znam da li sad to postoji, ali stalno su nas vodili da gledamo, bar eto tako te predstave, ako ne baš čitav repertoar Niškog narodnog pozorišta. Tako da, mimo sumnjivog lica radit ćemo. A kako ste planirali sumnjivo lice, predpremijera, premijera, posle, kad će reprizu? Reprizu 21. decembra radimo. Da. I onda ćemo tamo u januaru da vidimo sa školama, pa ćemo raditi najpre Blace, Kuršumliju, ovo je bliža mesta. Pa ćemo onda da vidimo dalje za neka gostovanja, pa ćemo vjerojatno ići u Lebane na međuokružnu smotru amaterskih pozorišta sa tom predstavom i Bože zdravlja i dalje. Mislim, imamo taj neki plan da obiđemo još neke gradove i tako. To je dobro, ima i ti festivali amaterskih pozorišta koji jesu jako dobri, to je jako lepo da idete tamo i da... Da, pa prošle godine smo sa predstavom Pola Pola, mi smo gostovali ovdje kod vas, osvojili smo prvo mesto u Lebanu i išli smo u Kulu na među, to je već republička smotra. Tako da i tamo smo prošli solidno, nismo bili prvi, ali smo imali zaista dobre kritike. Mislim, nije važno, ali je najvažnije da pozorište radi i da što više ljudi vidi, pa nekako i na taj način se, čini mi se, stiče iskustva. Da li se razmišlja i o nekoj varijanti koja nije amaterska? Za sad ne, za sad ćemo raditi amatersko pozorište, to sve zavisi od gradskih otaca i oca. Dobro. Naravno, kad se budu ispunili neki uslovi, kada bude grad sposoban da izdvoji neki veći budžet za neko profesionalno pozorište, onda ćemo imati i... Sad vas pitam kao direktora, ne kao glumca. Da, za sad nema nekih naznaka da će to biti profesionalno pozorište. Kažemo, treba te neke kockice da se sklope, ali vidjet ćemo nikad se ne... Oni mogu malo da pomogu. Pa vidjet ćemo. Da ja sad ne napinjem. Je li ima nešto što je važno, a ja nisam pitala? Pa ja bih rekao, pošto sam izgledao i najviše pričao, ali... Dobro, a vi autoritet ste, mislim, mora tako. Ja sam. On samo tako izgleda. Jel da? Da, samo tako izgleda. Dobro, ja, evo, kako sam mirna ovdje. Bravo. Vidite kako utičem. Vidite. Šala malo, pošto je stvarno ekipa bila, ipak moram sad da kažem iskreno, malo sam kritikovao inače u našim kolarima, a ovdje sad mogu da kažem iskreno da ekipa je ipak bila odabrana i dobra, ali nije zavisilo sve od mene. Ipak moram da spomenem jednog, tako reći, već je matoriji, veteran, što se tiče glume, da nije bilo njega, Jerotija, odnosno Jumbe, Nebojše Milenkovića, koji je ipak najviše zahvatio i odgovornosti i borbe sa ulogom,
koji inače Jerotije i nosi celu predstavu. Naravno da pohvalim i sve ostale glumce, ne mogu sad da nabrajam Ivica, ne mogu sad da se setim svih ovih glumaca, da nije bilo Jumbe, da je toliko odgovoran bio, da možda jer čovjek radi predstavu, možda bude ozbiljen, ali sklizne kada vidi da tu nema vajde raditi. On je ipak ostao i bio dosta odgovoran do kraja i moram to zaista da naglasim da nije bilo njega, možda bi predstava i pala zbog tog nedolaska, nekompaktnosti ekipe. Ali sreća, preovladalo je prijateljstvo, drugarstvo, druženje između nas svih, pa je to ipak moralo sad se naglasiti da moram da kažem da... Da, imali smo u planu, zapravo Trša imao u planu da tu glavnu ulogu igra naš kolega, međutim on se razboleo, znači u samom startu smo imali taj peh i nakon toga je Trša kontaktirao pomenutog Milenkovića koji je obiručki prihvatio tu ulogu i eto, u startu smo bili u cajtnotu sa vremenom, ali smo na kraju uspeli da izguramo što će se videti u četvrtak, Bože zdravlja. Ja sam ubeđena da će to biti savršeno, ali svi dolaze na premijeru od glumaca. Pitali smo našeg Nemanju. Dobro. Dakle, dolaze... Da slučajno ne budu neke vesti, nešto... Kaže 8:10, otprilike sam tu. Dobro, znači to je zakucano, svi su tu. Obećali su. Obećali, da. Da će doći. Hvala vam mnogo, zaista što ste danas bili moji gosti. Ja vam držim palčeve da sve prođe kako treba, a tamo neka repriza kad bude, znaću već, Nemanja će mi reći, pa ću doći i ja da vidim kako to sve izgleda. Jako me interesuje, mnogo dugo da se gledala sumnjivo lice i baš onako bih voljela da vidim. Mnogo vam hvala zaista i puno uspeha. U četvrtak, ali tako smo rekli, u četvrtak nismo rekli koliko sati, ali znaju već. 19:30. Hvala još jednom. Pričali o sumnjivom licu, sad slušamo muziku.